1-0, dakle, za domaću ekipu. Minut je 11. Igri dalje, ajde! Broj 15 je dao gol. To je Luka Zdravković. Karton, nešto je neko rekao kod gola. Broj 7 je dao gol. Izgleda Aleksandar Tacković. I idemo. I gol. Gol. Mislim da je Gašić dao gol. Na bome. Na sličan način dao gol ovde i Levču, glavom. Čovek. Da vidimo taj napad. Pa da vidim koliko je odbranio šansa. Šansa, gol je, gol je, gol je, sigurno je gol. Sigurno je gol, video sam i ja to odavde, a kamo je sudija Jakovljević. 3-1 je tačka je ovo na rezultatska tačka na ishod ove utakmice, rekao mi. Da vidimo taj slobodan udarac, hoće li direktno na gol, nije daleko, da vidimo. Lepo gola, slobodnog udarca u samom finišu, 3-2 je